Dajte svakome danu šansu da postane najbolji dan vašeg života. Citato Marka Tvena, pozdravljamo vas na početku 196. izdanja emisije iz kulture. U današnjoj emisiji saznat ćete ko je najbolji na 53. susretu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Šta o glumcima kaže Irfan Mensur? Postoji li problem zavisnosti od digitalnih tehnologija? šta vas očekuje početkom juna, a predstavit ćemo vam i uspešne mlade muzičarke. Velika drama Siniše Kovačevića u režiji Dejana Cicmilovića i izvođenju dramskog studija Luče iz Kruščića najbolja je predstava na 53. susretu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Drugo plasirana je Večera budala Francisa Webera u režiji Aleksandra Baka i izvođenju kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Stare pazove. A treće mesto pripalo je amaterima iz Kule koji su izveli komediju Ljubavno pismo, Koste Trivkovića u režiji Dragana Ostojića. To su dakle rezultati 53. susreta amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, koji je u nedelju završen u gradu pozorišta u Staroj Pazovi, a ko je još nagrađen o tome na početku današnje emisije. Proglašenjem najboljih ostvarenja i dodelom nagrada u Staroj Pazovi je završen 53. susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Od 16. do 24. maja nastupilo je sedam od ukupno osam plasiranih predstava, a sve je ocenjivao stručni žiri u sastavu Sonja Stipić Glumica, Tibor Vajda Reditelj i Aleksandar Saša Volić, Reditelj i predsednik žirija. Ovogodišnje najbolje predstave amaterskih pozorišta Vojvodine na osnovu izbora selektora Tibora Vajde odlikuje se više ili manje autentičnom glumačkom ekspresijom nadahnutom scenskom igrom i estetizovanim teatarskim jezikom Za najbolju predstavu proglašena je velika drama Siniše Kovačevića u režiji Dejana Cicmilovića, a u izvođenju dramskog studija Luča iz Kruščića. Cicmiloviću je pripala diploma najbolje greditele, a kompletan ansambl nagrađen za scenski govor. Velika drama je dobila i najvišu ocenu gledalaca, 4,84. Drugo plasirana predstava je Večera budala Francesa Webera u režiji Aleksandera Baka, a u izvođenju Kuda Branko Radičević iz Stare pazove. Ovom je ansamblu pripala i diploma za scenski pokret. Učestio sam stvarno već više od deset puta i kao glumac i kao reditelj, pa čak i bio sam i član žirija na ovom festivalu, ali normalno uvek je to da kažem, novi izazov. Nove su predstave, eto, videli ste i na ovom festivalu da je bilo stvarno tih sedam stvarno solidnih, da tako kažem, čak i dobrih predstava i jednostavno konkurencija je bila, bila dobra. Drugo mesto, zadovoljni smo kako ne bi bili zadovoljni. Ono što je jako bitno jeste da je Kulturno-metničko društvo Branko Radičević po prvi put bilo na ovom festivalu i eto sad je i prvi plasman na Republičku smotru što je jako, jako dobro za, ajde kažem, početak neke dramske sekcije u ovom, ovom kudu. Treće mesto su osvojili amateri iz Kule koji su izveli komediju Ljubavno pismo Koste Trifkovića u režiji Dragana Ostojića i sve tri predstave stekle su pravo učešća na Republičkom festivalu. Za najboljeg glumca festivala proglašen je Nikola Bulatović koji je ostvario ulogu Milorada Vučića Čelnog u predstavi Velika drama. Ovde se nalazi veliki broj jako, jako dobrih glumaca, a ovaj, biti u ovom trenutku sa ovom ulogom najboljim među njima je stvarno jedan fenomenalan utisak. Joj, ovaj, ako postoji nešto što se ne može opisati rečima i ne može kupiti novcem, onda je taj osećaj koji ja imam večeras i koji smo eh, posle one predstave kad kad smo igrali, posle one noći kad smo igrali predstavu. Malo je, malo je reči kojima mogu da opišem samo kako se lepo osećam. Samo velika uloga, Anavić koji sam i kad igrao pitao da li će kad imate ovaku ulogu, ali ovaj jako sam srećan što, što se to ljudima dopalo, što se žiriju dopalo i što je znači uloga stvarno doprinela ovaj, celokupnom kvalitetu ove predstave i zadovoljan sa što smo uspeli eto na ovakvom velikom festivalu po meni najvećem festivalu, najjačem po kvalitetu festivalu na prostorima Više Jugoslavije takmičarskom. Od pet ravnopravnih diploma za najbolja glumačka ostvarenja, dve su pripale staropazovčanima, Janku Šarkeziju za ulogu François Pignona u Večeri Budala i Miroslavu Kožiku za ulogu Jana Kurnjave u predstavi slovačkog pozorišta VHV Živi Bić u režiji Anjičke Balaš. U ovoj predstavi je nagrađena i scenografija. Ova nagrada za mene ima posebni značaj s obzirom da, da sam debitant u, u ovakvoj vrsti e, teatra. Kako je igrati nekog koga svi u selu mrze? Uh... Na početku je bilo teško kad je trebalo takav lik da, da, da ostvarim. E, tražio sam načine kako stavio sam sebi taj mali invaliditet sa, sa, sa onom štakom. E, prosto nije bilo zgodno da mene ovakvog ogromnog čoveka istuče neka baka. Ja da sam prosto morao sebe da osakatim na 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 taj način e, fizički. A a što se tiče nekog unutrašnjeg osjećaja, kako bi tra, ta ta uloga trebala da izgleda, prosto okrenuo sam se oko sebe, zaista e, to je možda ta osnovna tehnika koju glumac pribegava da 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 pogleda, da se osvrne, pleđ okolnosti prirode, fizičke kondicije, a možda najviše volje, volje e, za radom i izuzetne ljubavi prema pozorištu, za tumačenje likova, odnosno življenje nekih drugih života, nekih drugih likova i uloga na ovim pozorišnim daskama. Za mnoge uloge u početku sam sumnjao, recimo i nisu mi se dopadale, a na kraju recimo uz neko vođenje i dobru režiju i e, savete kolega glumaca recimo i iskusnih i E, reakcija publike, e, jednostavno i od tih uloga koje sam u početku praktično i odbijao da igram, na kraju su opet ispale neke, ajde mogu da kažem, ovaj da ne bude ovaj, prepotentno, antologijske uloge. Osta dve diplome za epizodnu ulogu, jedna je pripala Radici Števanov za ulogu Marlene u Pazovačkoj predstavi Večera budala. Izgleda da je vrlo jednostavno kao postavka režisera hajde sad nešto da izmislimo novo pošto sama Marlena i u tekstu nije toliko blesava kao što se to čini na sceni sad u mom izvođenju, izvođenju ali sam ja stvarno pokušala da to nešto napravim da bude dinamičnije, zanimljivo u publici da možda bude i neki smeh i tako je i bilo nisam se previše nadala ali baš je ispalo interesantno Ja ti čestitam i koliko poznajem tebe sa scene, imam utisak da ti voliš pozorište i predaješ se, bez obzira kakva je uloga. A, pa hvala vam ako odajem takav utisak, ali to zaista jeste tako već godinom unazad. Ja pratim a, posebno ovaj festival koji se održava u Staroj Pazovi i smatram da je to jedan od najvećih festivala u Vojvodini koji se održava i velika čast mi je prvenstveno što sam uopšte, mislim da četvrti put ili treći put učestvojem na ovom festivalu i nadam se da ću, ovaj, da ću i dalje učestvovati na ovom, na ovom festivalu. Kristina Šćepanović iz Kruščića, koja je u velikoj drami igrala malu branku, dobila je diplomu za najbolje dečije glumačko ostvarenje. Ovo mi je prvi put sa odraslima. Prvo je bilo naporno, svake nedelje smo išli, ali sad sve bolje i bolje. Jel bi voljela da glumiš i nadalje? Voljela bi. Znači li to da si glumila već i u nekim dečijim predstavama? Pa skoro u svim. Znači imaš ti iskustva? Ima. Mm. I voliš da glumiš? Volim. Ocenjivačka komisija je pohvalila organizatore i sadržajan i profesionalan rad na zanimljivom i kvalitetnom biltenu, Zatvarajući susret, Vladimir Ris ispred Zavoda za kulturu Vojvodine je istakao dobru organizaciju festivala, jer Stara Pazova ima tim, ima publiku i najbolje uslove, a zahvalio se pri tome svim pozorišnim stvaraocima koji su prethodne nedelje ispunjavali večeri poštovaocima Talije. U čast nagrađenih, dramski studio Branko Radičević iz Novih Banovaca odigrao je predstavu Pop Čira i Pop Spira u režiji Aleksandra Baka. Jedan pozorišni festival je završen prošlog vikenda u Staroj Pazovi, a već ovog vikenda za ljubitelje Talije na Pragu je drugi. Večera spočinju treći Ćirini dani u Novoj Pazovi, koji se nastavljaju prvog junskog vikenda. Pored predstava domaćina, na programu na Novopazovačkoj sceni nastupiće amateri iz Velike Plane, Rume i Bogatića. Prvi junski vikend će doneti 22. festival Dečijeg dramskog stvaralaštva Slovaka tri puta u Staroj Pazovi. A mi ćemo se u nastavku emisije posvetiti njegovom veličanstvu glumcu. Pozorište je jedna velika svečana dvorana na kraju koje je pozornica na kojoj je glumac koji svojom igrom ulazi u dušu gledaoca kao u nečiju praznu kuću Izaziva smeh i plač, rekao je Irfan Mensur na otvaranju 53. susreta amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, a šta o glumcima nekada i sada misli doajen srpskog glumišta. To je neuporedivo. To što ste vi mene pitali, to ne može se porediti. E, ako bih govorio o razlikama, onda bih morao da napravim sukob. A mislim da sukoba nema, nego ima samo drugačijih shvatanja. A kad nekako drugačije misliš i drugačije nešto, nešto shvataš, to je tvoje pravo. Pa da se živimo u nekoj demokratiji, jel? Imamo pravo na sopstveno shvatanje i sopstveno ponašanje, naravno u okvirima nekim koji su zadati. Znam, to ne smemo da iskočimo iz toga, jer onda prelazimo u anarhiju i u razmišljanju i ponašanju. Postoji velika razlika. Ali ovi glumci koji dolaze i koji su došli i koji su mnogo mlađi od mene i moje generacije imaju svoje puteve i svoje sisteme. Doduše, svi smo, svi smo školovani po istom sistemu, ali je pitanje koliko su taj sistem oni shvatili na svoj način, a koliko smo mi taj sistem shvatili na svoj način. Kad kažem sistem, mislim čak i bukvalno, sistem Stanislavskog. Znate, svi profesori koji se bave profesurom, a ja sam izbacio dve klase na akademiji, imam nekih 20 troje mladih glumaca koji će do kraja svojih života govoriti da su imali profesora koji se zove Irfan Mensur, što je mene u stvari potaklo i podstaklo da se bavim iz čiste narcisoidnosti, verujte mi, da se bavim i profesurom. Svi ti profesori po tim raznim akademijama, ja sam studirao samo jednu jedinu, tad je bila samo jedna jedina akademija, kasnije je došao i Novi Sad, i Priština, i tako dalje, i tako dalje. Naravno, u Zagrebu je postojala Zagrebačka, u Ljubljani, u Ljubljani Ljubljanska, ali za ovo govorno područje, za Srbiju i Crnogoru, bila je Beogradska akademija. I svi ti profesori su radili po sistemu Stanislavskog. Redko koji profesor je uh, koristio neki drugi sistem. Koristili su priče iz drugih sistema, tako smo mi upoznavali. A vi danas? Ja sam, verujte mi, kao Bibliju uzeo Stanislavskog i tako, takav sam profesor bio. I mislim da je to jedini pravi put da se napravi jedan ozbiljan mlad glumac koji će misliti svojom glavom i koji neće glumu posmatrati kao mogućnost neprekidne igre. Ja stalno se borimo za to da je gluma u stvari sistem razmišljanja a ne samo sistem razigravanja. Razigravanje je samo jedan segment glume. Glumac koji misli može postati pravi glumac, a glumac koji ne misli može postati divan lakrdijaš. U poslednje vreme biblioteka Dosite Obradović organizuje interesantna predavanja na različite teme. Tako je utorak u Staroj Pazovi u velikoj sali Bele zgrade dr. Oliver Subotić, upravnik Centra za proučavanje i upotrebu savremenih tehnologija Srpske pravoslavne crkve, održao predavanje na temu problemi zavisnosti od digitalnih tehnologija i paradoks otuđenja. Kako problematika zavisnosti, tako i problematika otuđenja među ljudima proizilazi iz nedostatka smisla i nedostatka podvižničkog života, što je osnova problema, smatra dr. Oliver Subotić. Upravo o tome govorio je na predavanju na temu Problem zavisnosti od digitalnih tehnologija i paradoks otuđenja. Kada čovek izgubi neki temeljni smisla u svom životu, kada izbe, izbe, izgubi neku podlogu, onda on, jeli, pokušava negde da to nadomesti i često zbog toga i upada u te probleme i zavisnosti i otuđenja. A sa druge strane, e, e, ogroman katalizator e, svih tih negativnih pojava jeste nedostatak podvižničkog načina života. Savremeni čovek nije podvižnik, to je veliki problem. Mi živimo u, u svetu komfora, u svetu komoditeta, potrošačkih vrednosti i to raslabljava čoveka. Čovek koji živi podvižnički, koji je spreman na kraju krajeva i sebi da ograniči neke ovaj, svoje potrebe, on nema problem sa zavisnošću sa vremenim tehnologije, ni sa ostuđenjem. Koliko smo zavisni, zavisi od drugog čoveka. Mera našeg otuđenja je svakako drugi čovek. E, kao što je mera našeg identiteta drugi čovek. Ja kao pravoslavni hrišćani, naravno, kažem da i ni to nije dovoljna mera identiteta, već je potrebna i vertikala, dakle, odnos sa Bogom. Ta dva odnosa određuju u meri u kojoj je sostala autentična, u meri kojoj mi zaista sa drugim čovekom imamo jedan odnos koji nije petrpe ozladu i u meri kojoj je odnos sa gospodom Bogom zaista autentičan, u toj meri mi smo i slobodni. Nismo zavisni, nismo otuđeni. Doktor Oliver Subotić je nakon završenih studija informacijonih tehnologija diplomirao i na bogoslovskom fakultetu, a na filozofskom doktorirao iz oblasti sociologije. Problem zavisnosti i otuđenja imaju isto ishodište i često se prepliču, a prezvitar Subotić ih je istraživao i obradio u svojim knjigama Čovek informacijone tehnologije i digitalni izazov. Pored ova dva napisao je još pet naslova. O njemu, kao i o izdanjima, govorio je Nikola Drobnjaković ispred izdanja vaške kuće Bernard, a prisutni su pokazali veliko interesovanje kako za predavanje, tako i za knjige ovog autora. Deseti Međunarodni Dečji folklorni festival Razigrana mladost takođe počinje večeras u Novoj Pazovi, a među učesnicima će biti i Dečji folklorni ansambl Červene jabočko iz Slovačke republike. Inače, ovaj ansambl je gost Slovačkom kulturno-umetničkom društvu Janko Čmelik, koji je od juče domaćin i folklornom ansamblu Pučik iz Češke republike. Pučik večeras nastupa na staropazovačkoj sceni, dakle u našem gradu, a bit će gost i na 45. folklornom festivalu Tancuj, Tancuj u Gložanu. Na ovom festivalu u takmičarskom delu nastupit će folklorni ansambo Klasije, ženska i devojačka grupa pevača ovog društva. O ovim događajima naredne nedelje. A u nastavku emisije pažnju ćemo posvetiti mladim muzičarkama koje su zabeležile uspeh na Međunarodnom muzičkom festivalu u Požarevcu. Čuli smo jednu kompoziciju koja je donela i nagradu mladim devojkama Ani i Marini. Koja je to bila kompozicija? To je bio Entrakt kompozitora Žaka Ibera. I sa ovom kompozicijom osvojili ste prvo mesto gde? Na međunarodnom takmičenju drvenih duvača u Požarevcu. Kako je bilo? Bilo je fenomenalno, baš je bila i jaka konkurencija u našoj grupi kamernih sastava i baš smo se iznenadile kad smo spojile ovo. A šta Ana na to kaže? Um, nikad nisam učestvovala na ovom takmičenju, pre svega zbog toga što ne spadam u grupu drevenih duvača jer sviram žičan instrument, gitaru. I nisam nikada imala prilike da odem na ovo takmičenje, dana neka druga, ali nikada na ovo. I bila sam iznenađena kada sam videla koliki broj mladih ljudi se spaja i zajedno svira i stvara stvari jednu divnu muziku i Iskreno, ako budem iskreno, reći ću vam da za mene to nije bilo takmičanje, već jedno sjajno i predivno predivno iskustvo, predivan doživljaj gde sam m, naučila mnogo o muzici, naučila sam, e, naučila sam da slušam te instrumente koji nisu meni srodni i u suštini mi je bilo jako lepo. Marina, ti si već bila na ovom festivalu prošle godine? Da, bila sam, osvojila sam drugu nagradu. I kako je bilo prošle godine? Bilo je super, ali to mi je bilo prvo takmičenje, tako da baš sam bila uplašena, imala sam strašnu tremu, tako da mi je ostalo to kao nešto baš neki doživljaj. Mhm. Mm Ove godine već nije bilo tako. Nije i uvek je lakše kad sviram sa Anom, nekako, zajedno smo u svemu tome. Zajedno delimo strah i zajedno delimo radost i zajedno čaroliju i zajedno sve zajedno i smeh i zuze i da sve, ali sve. Da li ste bile još na nekim festivalima? Nismo bile ni na jednom festivalu još, jer je ovo prva godina od kako sviramo zajedno. Naime, mi smo treći razred i u prethodne dve godine bili smo u nekim drugim sastavima. Ja sam bila recimo sa violinom i sa gitarama, a Marina je bila sa duvačima u prethodnim godinama, tako da nismo nikada nikada svirale zajedno osim ranije dok smo bile mlađe i neobavezno. A sada smo na predmetu koji se zove kamerna muzika kod profesora Rastislava Menđana, u njegovoj klasi i sviramo zajedno, imamo dosta programa i zaista se trudimo i jako nam je lepo da svi zajedno stvaramo muziku. Tako da nismo nismo uspeli ni na jedno drugo takmičenje još da odemo, ali čeka naš još celo sledeća godina. Učenice Srednje muzičke škole u Zemunu, jel da? Da, učenice Srednje muzičke škole Kosta Manojlović i obje smo u treći razred. I šta dalje? Ja planiram muzičku akademiju, još ne znam tačno gde, možda u inostranstvu, možda ovde, I vidjet će još. A šta planira Ana? Ja takođe planiram da nastavim da se bavim muzikom i da učim gitaru takođe na muzičkoj akademiji i isto nisam sigurna da li će to biti u Srbiji ili negde van. I imam još mnogo raznih žele i planova pošto nije, nije samo muzika polje koje volim i kojim se bavim kao i Marina. E, tako da imam stvarno razni, raznih, raznih misli u glavi, ali i bliži se moramo o tome da razmišljam, obe moramo o tome da razmišljamo, ali teško je o tome razmišljati jer moramo da odlučimo između dve strane koje je volimo. A to su koje dve strane? A, prvenstveno, pošto idemo u gimnaziju, obi idemo u gimnaziju, samo različite, a, to su razne strane. Mene, na primer, jako me privlača prirodni predmeti poput matematike, fizike, ali i biologije, <laughs> takođe i, ne znam, i likovna umetnost mi je jako bliska, tako da imam stvarno raznih, raznih opcija u glavi, ali mislim da će sigurno biti gitara. I ako nešto još budem uspela, biću srećna. Ako ne, onda i muzika je jedno predivno polje i jako široko. A Marina? Meni se mnogo sviđa engleski jezik i volim biologiju. Tako da sad se premišljam malo. Šta i kako dalje, jel da? U nedelju na pokrajinskoj smotri muzičko folklornog stvaralaštva dece u Bačkoj Topoli među 38 dečjih folklornih grupa iz naše opštine će nastupiti šest. U mlađem uzrastu biće to grupe kulturno umetničkog društva Branko Radičević i Slovačkog kulturno umetničkog društva Janko Čmelik, dakle i Stare Pazove. Ova dva društva imaju predstavnike i u starijem uzrastu, gde će još nastupiti i grupe iz Omladinskog Kuda Sveti Sava i Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove. A mi smo eto stigli do kraja emisije koju završavamo citatom Meše Selimovića. Uvek postoji neko ko nas čeka na kraju puta, na kraju dana, na kraju Svega. Uvek postoji neko ko nas voli baš takve kakvi jesmo. Mi vas čekamo već narednog petka u 21. Do vidjenja.